Pa dakle, zaista neverovatno. Svi se zalažemo za zaštitu životne sredine, svi smatramo da trebaju da budu velika sredstva. Evo, kolega Pantović značaj je istakao, prethodne kolege iz vladajuće koalicije takođe, ali svi ste se veoma potrudili da o budžetu i o tih 0,4% ne diskutujemo onda kad smo trebali. Sve ovo što ste sada rekli mogli ste da kažete kad smo govorili o budžetu, mogli ste da se potrudite da ta sredstva budu veća. Ovo sada je za mene samo prazna priča i apsolutno nema težinu kojom može da se donese sistemsko rešenje. Ja verujem da vi poštujete ministra, verujem da ministar poštuje vlast, verujem da sve to tako treba reći, ali ste doneli tolike amandmane za koje ja uopšte ne razumem o čemu se tu radi. Znači, svi smo divni, svi volimo zeleno, a svi se ponašamo kao da volimo belo. Pa ne može tako. Životna sredina ili se štiti ili se ne štiti. Hvala lepo.